Poglavlje 12. Patronus. Harry je znao da Hermiona ima najbolje namere, ali mu to nije smetalo da se naljuti na nju. Nekoliko kratkih sati bio je vlasnik najbolje metle na svetu, a sada zbog njenog mešanja nije znao da li će ikad više videti. Bio je siguran da je sa vatrenom strelom sve u redu, ali u kakvom će stanju biti nakon što je budu podvrgli svim vrstama testova protiv zlih čini? Ron je također bio besan na Hermionu. Što se njega tiče, rastavljanje metle je u najmanju ruku kriminalni čin. Hermiona, ubeđena i dalje da je najbolje postupila, poče da izbegava dnevni boravak. Harry i Ron mislili su da je našla pribežište u biblioteci i nisu pokušavali da je ubede da se vrati. Sve u svemu, bilo im je drago kada se preostali đaci vratiše ubrzo posle nove godine i Gryffindorska kula ponovo postade pretrpana i bučna. Drvce potraži Harry veče uoči početka polugodišta. Jesi li se lepo proveo za Božić? Upita, a onda ne čekajući odgovor sede, snizi glas i reče. Malo sam razmišljao za vreme božićnih praznika, Harry. Posle poslednjeg meča, znaš, ako dementori dođu na sledeći, mislim, ne smemo da dozvolimo da ti ovaj... Drce ućute delujući kao da mu je neprijatno. Radim na tome, reče Harry brzo. Profesor Lupin je rekao da će me naučiti kako da se odbranim od dementora. Trebalo bi da počnemo ove nedelje. Rekao da će imati više vremena posle Božića. Ah, reče drvce malo se razvedrivši. Pa u tom slučaju, zbilja ne bih želeo da izgubim tako dobrog tragača kao što si ti, Harry. A da li si naručio novu metlu? Ne, reče Harry. Šta? Bolje da požuriš, znaš. Ne možeš da jaša na toj padalici u meču protiv Ravenclaw. Dobio je vatrenu strelu za Božić, reče Ron. Vatrenu strelu? Nije valjda. Ozbiljno. Pravu vatrenu strelu. Ne uzbuđuj se, Olivere, reče Harry smrknuto. Nemam je više, zaplenili su mi je. I on objasni potanko kako su mu je oduzeli radi testova da vide da li je tempirana da donosi nesreću. Nesreću? Kako bi mogla da bude uklata? Sirius Black, reče Harry mrzovorno. Misle da me proganja. McGonagallova pretpostavlja da mi je on možda poslao metlu. Ne obazirajući se na informaciju da je čuveni zločinac za petama njegovom tragaču, drvce reče. Ali Black nije mogao da kupi vatrenu strelu. On je u bekstvu. Cela zemlja ga traži. Kako bi mogao tek tako da uđe u prodavnicu kvalitetne opreme za kvidić i kupi metlu? Znam, reče Harry, ali McGonagallova i dalje želi da je rastavi. Drvce preblede. Popričat ću s njom, Harry, obeća on. Natrat ću je da shvati. Vatrena strela, prava vatrena strela u našem timu. Ona želi da Gryffindor pobedi baš kao i mi. Natrat ću je da se urazumi. Vatrena strela. Sljedećeg dana poče nastava. Poslednje što su đaci želeli bila su 2 časa na terenu u sveže januarsko jutro, ali im je Hagrid priredio pravu pravcatu logorsku vatru od salamandara na sveopštu radost te provedoše neobično lep čas skupljajući suva drvca i lišće da bi raspirivali vatru dok su guštari koji su obožavali plamen bežali gore dole po usijenim cepanicama. Prvi čas predskazivanja u novom polugodištu nije bio tako zabavan. Profesorka Trelawney ih je učila da čitaju sudbinu Sadlana i nije gubila vreme, već je odmah obavestila Harrya da baš on ima najkraću liniju života koju je ikad videla. Harry je ipak najviše iščekivao čas odbrane od mračnih veština. Posle razgovora s drvcetom, želeo je da što pre počne sa antidementorskim časovima. O da, reče Lupin kada ga Harry podseti na obećanje koje mu je dao krajem prethodnog polugodišta. Da vidim. Šta kažeš na četvrtak uveče oko 8 sati? Učionica istorije magije bi trebalo da bude dovoljno velika. Morat ću pažljivo da smislim kako to da izvedemo. Ne možemo dovesti pravog dementora u zamak da bismo na njemu vežbali. I dalje izgleda bolestan, zar ne? Reče Ron dok su išli niz hodnik na večeru. Šta misliš, šta mu je? Iza njih se začu jednoglasno i nestrpljivo cok. Bila je to Hermiona koja je sedela na stopalu jednog oklopa, prepakujući knjige u torbi, toliko pretrpan u udžbenicima da nije mogla da se zatvori. A što nam cokćeš? Reče Ron iziritirno. Ništa, reče Hermiona povišenim tonom, prebacivši torbu preko ramena. Da, nešto si htela, reče Ron. Rekao sam da se pitam šta je s Lupinom, a ti? Pa zar to nije očigledno? Reče Hermiona s izrazom izluđujuće nadmoći. Ako nećeš da nam kažeš, ne moraš, obrecnu se Ron. Fino, reče Hermiona gordo i ode. Ne zna ona ništa, reče Ron uvređeno gledajući za njom. Pokušava da nas natara da ponovo pričamo s njom. U 8 sati u četvrtak uveče Harry napusti Gryffindorsku kulu i uputi se ka učionici istorije magije. Bila je prazna i mračna kada je stigao tamo,
ali on upali lampe svojim štapićem i sačeka 5 minuta dok ne naiđe profesor Lupin noseći veliku kutiju koju spusti na sto profesora Bina. Šta je to? Upita Harry. Još jedan bauk, reče Lupin skidajući ogrtač. Od utorka pretražujem zamak i, na sreću, našao sam ovo kako se krije u ormanu sa dosijeima gospodina Filča. On je najsličniji stvarnim dementorima od svega što možemo da nađemo. Ovaj bauk će se pretvoriti u dementora kada te ugleda, te ćemo moći da vežbamo na njemu. Mogu da ga držim u svom kabinetu kad ga ne budemo koristili. Imam plakar ispod stola koji će mu se svideti. Okej, reče Harry pokušavajući da prikrije nelagodnost i kao da mu beše milo što je Lupin pronašao tako dobru zamenu za pravog dementora. Dakle, profesor Lupin izvadi svoj štapić i pokaza Harryu da učini isto. Čini kojima ću pokušati da te naučim, Harry spada u vrlo složene čarolije, daleko iznad običnog čarobnjačkog nivoa. Zovu se patronus čini. Kako one deluju? Zapita Harry nervozno. Pa, kada ispravno deluju, one prizivaju patronusa, reče Lupin, koji je neka vrsta antidementora, čuvara koji se postavlja kao štit između tebe i dementora. Harryu se odmah pred očima stvori vizije samog sebe kako puzi iza Hagridovski velikog lika koji drži veliki štap. Profesor Lupin nastavi. Patronus je vrsta pozitivne sile, projekcija svih stvari kojima se dementor hrani, nade, sreće, žudnje za opstankom, ali ne može da osjeća očaj kao prava ljudska bića, tako da mu dementori ne mogu nauditi. Ali moram te upozoriti, Harry, da ove čini mogu biti suviše teške za tebe. Mnogi profesionalni čarobnjaci imaju muke da s njima izađu na kraj. Kako izgleda patronus? Upita Harry radoznalo. Svaki od njih je jedinstven i svojstven čarobnjaku koji ga priziva. A kako ga prizivamo? Pomoću bajanja, koje će delovati samo ako se koncentrišeš svim svojim moćima na jednu jedinu vrlo srećnu uspomenu. Harry poče da prebira po glavi za tom srećnom uspomenom. Naravno, ništa što mu se desilo kod Dursleyevih ne dolazi u obzir. Najzad usredsredi se na trenutak kada je prvi put uzjehao metlu. Tako je, reče pokušavajući da se što tačnije priseti divnog osjećanja lebljanja u svom stomaku. Bajanje se ovako izvodi. Lupin pročisti grlo. Expecto patronum. Expecto patronum. Ponovi Harry gotovo bez daha. Expecto patronum. Da li se čvrsto koncentrišaš na svoju srećnu uspomenu? O da, reče Harry i brzo se u mislima vrati uspomeni na prvo jahanje metle. Expecto patrono, ne patronum, izvinite, expecto patronum, expecto patronum. Nešto iznenada zašušta na kraju njegovog štapića. Ličilo je na oblak srebrnastog gasta. Jeste li videli? Reče Harry uzbuđeno. Nešto se desilo. Vrlo dobro, reče Lupin nasmešivši se. Tako je onda. Spreman si da to isprobaš na dementoru? Da, reče Harry čvrsto stežući svoj štapić i krećući se ka sredini puste učionice. Pokušavao je da u sredsredi misli na letenje, ali mu je nešto stalno smetalo. U svakom trenutku mogao bi ponovo da začuje svoju majku. Ali ne sme da misli na to, inače će zaista ponovo čuti njene krike, a on to ne želi. Ili želi. Lupin zgrabi poklopac kutije i podiže ga. Iz kutije se lagano pomoli dementor, lice pod kapuljačom okrenu se prema Harryu, dok se jedna izjedena ruka pomoli ispod ogrtača. Lampe u učionici počeše da trepere i ugasiše se. Dementor iskorači iz kutije i poče tiho da se pomera prema Harryu, ispuštajući dug, promukao uzdah. Talas prodorne hladnoće zapahnu Harrya. Expecto patronum, povika Harry. Expecto patronum, expecto. Ali učionica i dementor počeše da nestaju. Harry ponovo poče da pada kroz gustu belu maglu, dok je majčin glas, glasniji nego ikad, odzvanja u njegovoj glavi. Ne, Harrya, ne, Harrya, molim te, učinit ću bilo šta. Pomeri se u stranu, pomeri se u stranu, devojko. Harry! Harry se povrati. Ležao je leđima na podu. Svetlo u učionici ponovo behu upaljena. Nije morao da pita šta se desilo. Žao mi je, promrmlja on dok je sedao, osjećajući kako mu hladan znoj klizi preko naočara. Jesi li dobro? Upita Lupin. Da. Harry se sruči na jednu od klupa i nasloni se na nju. Evo, Lupin mu pruži čokoladnu žabicu. Pojedi to pre nego što ponovo pokušamo. Nisam ni očekivao da uspeš prvi put. Zapravo, začudio bih se da si uspeo. Sve gore, promrmlja Harry grickajući glavu žabice. Ovog puta čuo sam je još glasnije. I njega, Voldemora. Lupin preblede. Harry, ako ne želiš da nastaviš, ja ću to razumeti. Želim, reče Harry žusto, strpavši ostatak čokoladne žabice u usta. Moram.
Šta ako se dementori vrate za vreme našeg meča kvidiča s Ravenclawom? Ne mogu dozvoliti da ponovo padnem. Ako izgubimo tu utakmicu, izgubit ćemo čitav kup. U redu onda, reče Lupin. Možda bih hteo da ponovo prebereš po sećanjima, srećnim sećanjima i izabereš neko srećnije. Mislim da se koncentrišeš na nešto drugo. To koje si iskoristio izgleda nije bilo dovoljno snažno. Harry dobro promisli i odluči da se osjećanje trijumfa kada je Gryffindor osvojio šampiona takmičenja među kućama prošle godine može smatrati vrlo srećnim. Ponovo čvrsto stegnu svoj štapić i zauze položaj nasred učionice. Spreman? Upita Lupin uhvativši poklopac na kutiji. Spreman, reče Harry. Pokuša svom snagom da ispuni glavu srećnim sećanjima na Gryffindorsku pobedu, a ne mračnim mislima o tome šta će se desiti kad se kutija otvori. Kreni, reče Lupin podigavši poklopac. Soba postade ledeno hladna i ponovo se zamrači. Dementor je klizio ka njemu, dahćući usporeno. Jedna izjedena i krastava ruka krenu ka Harryu. Expecto patronum, zurla Harry. Expecto patronum, expecto pa... Bela magla ponovo mu pomuti čula, veliki nejasni obrisi počeše da se okreće oko njega, zatim se začu novi glas, muški kako viče panično. Lili, uzmi Harrya i idi, to je on, idi, beži, ja ću ga zadržati. Začu se zvuk kao da neko te ture iz sobe, vrata kako se otvaraju sa treskom, začu se kreštavo kikotanje, piskavi smeh, Harry, Harry, probudi se. Lupin je tapšao Harrya po licu. Ovog puta Harryu je trebalo minut da shvati zašto leži na prašnjavom podu učionice. Čuo sam tatu, promrmlja Harry, po prvi put u životu. Pokušao je da se sam uhvati u koštac s Voldemorom, da da mami vremena da pobegne. Harry iznenada shvati da mu niz lica teku suze pomešane sa znojem. Spusti lice i pokuša da ga obriše o svoju odoru, praveći se da hoće da priveže pertlu samo da ga Lupin ne bi video kako plače. Čuo si Jamesa? Upita Lupin čudnim glasom. Da, suvog lica Harry ga pogleda. Zašto? Zar ste poznavali mog tatu? Da, jesam, zapravo, reče Lupin. Bili smo prijatelji na Hogwartsu. Čuj, Harry, možda je dosta za večeras. Ove čini su strašno komplikovane. Nije trebalo ni da ti predložim ovo. Ne, reče Harry, ponovo ustade. Još jednom da probamo. Nisam pomislio na dovoljno srećne stvari. To je to, čekajte. Ponovo počne da prebira po glavi. Neko zbilja srećno osjećanje. Neko koje bi se moglo preobraziti u pravog snažnog patronusa. Da, trenutak kada je otkrio da je čarobnjak i da će napustiti Dursleyve da bi došao na Hogwarts. Ako to nije srećna uspomena, onda ne zna šta je. Koncentrišući se i sve snage na to kako se osjećao kada je shvatio da će napustiti Šimširovu ulicu, Harry ustade i ponovo se suoči sa kutijom. Spreman? Reče Lupin kao da to radi preko volje. Jesi li se dovoljno koncentrisao? U redu? Kreni. On skinu poklopac po treći put i dementor se pomoli iz kutije. Sobom prostruje hladnoće i mrak. Expecto patronum, povika Harry. Expecto patronum, expecto patronum. Ponovo poče da mu se muti u glavi. Samo što je ovog puta izgledalo da zvuci dolaze sa loše naštelovanog radija. Sve mekši i sve glasniji i sve mekši i dalje mogao da vidi dementora koji je zastao. A zatim iz Harryjevog štapa ponovo bljesnu sjajna srebrna senka i postavi se između njega i dementora, i mada se Harry učinilo da su mu noge od vode, još uvek je bio na nogama. Ali koliko će još biti, nije bio siguran. Ridikulus, zabrunda Lupin pojurivši napred. Začu se glasno krckanje i Harryjev magloviti patronus nestade zajedno s dementorom. On se sruči u stolicu, osjećajući se iscrpljen kao da je pretrčao milju i osjeti kako mu se noge tresu. Krajičkom oka spazi profesora Lupina kako pomoću štapića tera svog bauka natrag u kutiju. Bauk se ponovo pretvori u srebrnkastu kuglu. Odlično, reče Lupin primakavši se Harryu. Odlično, Harry, to je pravi početak. Možemo li još jednom da probamo, samo jednom? Ne sada, reče Lupin odlučno. Dosta je za jednu noć. Uzmi, pruži Harryu veliku tablu najbolje čokolade iz mednog Vojvode. Pojedi što više možeš ili će mi Madame Pomfrey popiti krv. U isto vreme iduće nedelje važi? Ok, reče Harry. Uze zaloge čokolade i stade da posmatra Lupina kako gasi lampe koje ponovo zasijaše čim je dementor nestao. Glavu mu prostruje neočekivana pomisao. Profesor je Lupin, reče. Ako ste poznavali mog tatu, mora da ste znali i Siriusa Blacka. Lupin se brzo okrete. Zašto to misliš? Reče oštro. Onako, mislim, znam da su njih dvoje takođe bili prijatelji na Hogwartsu. Lupinovo lice se opusti. Da, znao sam ga, reče kratko.
Ili sam mislio da ga poznajem. Bolje da pođeš, Harry, kasno je. Harry izađe iz učionice, prođe hodnikom iza ćoška, zatim zastade kraj oklopnika i spusti se na njegovo podnože da bi dokrečio čokoladu, poželevši da nije pominjao Blacka Lupinu, pošto Lupinu ta tema očito nije prijala. Zatim Harryve misle odlutaše ka mami i tati. Osjećao se iscrpljeno i prazno, iako se prejeo čokolade. Bilo je strašno čuti kako mu odzvanjaju u glavi poslednji trenuci iz života njegovih roditelja, koje nije čuo još od kada je bio dečačić. Ali nikad neće biti u stanju da stvori pravog patronusa, ako i dalje bude napola priželjkivao da ponovo čuje roditeljske glasove. Mrtvi su, reče sebi odlučno. Mrtvi su i ostuškivanje odjeka njihovih glasova neće ih vratiti. Bolje se saberi ako hoćeš da osvojiš kupu kvidiču. Onda ustade, strpa poslednji zalogaj čokolade u usta i uputi se nazad u Gryffindorsku kulu. Ravenclaw je igrao protiv Slytherina nedelju dana posle početka polugodišta. Slytherin je pobedio, mada s tesnom razlikom. Sudeći po drvcetovim rečima, bila je to dobra vest za Gryffindor, koji bi se popeo na drugo mesto ako bi sam tukao Ravenclaw. Zato on poveća broj treninga na 5 nedeljno. To je značilo da je Harry mimo treninga i antidementorskih lekcija koje mu je davao Lupin, koje su same bile zamornije nego 6 treninga Kvidića, preostala samo jedna noć u nedelji za domaće zadatke. I pored toga nije izgledao ni upola iscrpljen kao Hermiona, koji je ogromna količina posla izgleda napokon sustigla. Svake večeri bez izuzetka Hermiona se mogla videti u uglu dnevnog boravka s knjigama prostratim duž nekoliko okolnih stolova, aritmatičkim kartama, rečnicima runa, dijagramima normalaca koji podižu teške terete i sveskama punim opširni beleški. Jedva da bi s bilo kim progovorila i obrecnula bi se ako bi je ko prekinuo. Kako je to polazi za rukom? Promrmlja Ron Harry u jedne večeri dok je Harry dovršavao izuzetno težak sastav o neprepoznatljivim otrovima za profesora Snape-a. Harry podiže pogled. Hermiona se jedva videla iza klimovog stuba naslaganih knjiga. Kako je šta polazi sa rukom? Da prisustuje svim svojim časovima, reče Ron. Čuo sam je jutros kako razgovara sa profesorkom Vektor tom aritmanskom vešticom. Raspravili su jučerašnje lekcije, ali Hermiona nikako nije mogla da bude na tom času jer je bila s nama na času brige o magijskim stvorenjima. A Ernie Macmillan mi je rekao da nijedan put nije propustila časove proučavanja normalaca, mada se polovina tih časova poklapa sa predavanjima iz predskazivanja, a ona ni te časove nikad ne propušta. Harry u tom trenutku nije imao vremena da se pozabavi misterijom Hermioninog nemogućeg rasporeda časova. Morao je da se usredsredi i završi sastav za Snape-a. 2 sekunde kasnije, međutim, prekinu ga drvce. Loše vesti, Harry. Prvo sam bio kod profesorke McGonagall da se raspitam za vatrenu strelu. Ona, se malčica naljutila na mene. Rekla mi je da pogrešno shvatam svoje prioritete. Ona misli da je meni više stalo do osvajanja kupa nego do tvog života. Samo zato što sam joj rekao da me nije briga čak ni da te Metlas baci ukoliko najpre uhvatiš skrivalicu. Drvce s nevaricom protrese glavom. Časna reč, kako je zaurlala na mene, mislio bi da sam rekao nešto strašno. Zatim sam je pitao koliko dugo ćeš držati metlu kod sebe. Drvce napravi grimasu imitirajući oštar glas profesorke McGonagall. Sve dok to bude potrebno, Drvce. Pretpostavljam da je vreme da naručiš drugu metlu, Harry. Na poleđini časopisa veštičje metle postoji formular. Možeš da dobiješ Nimbus 2001, isto onako kako je sebi nabavio Malfoy. Ne kupujem ništa što Malfoy smatra dobrim, reče Harry ravnodušno. Januar je neosetno prešao u februar, bez promjena u sumorno hladnom vremenu. Meč protiv Ravenkla se sve više približavao, ali Harry još uvek nije naručio novu metlu. Sada se posle svakog časa preobražavanja raspitivao kod profesorke McGonagall za novosti o vatrenoj streli sa Ronom koji bi pun nade stojao pored njega dok bi Hermiona projurila pored njih skriveći pogled. Ne, Potteru, ne mogu još da ti je vratim. Profesorka McGonagall mu reče po 12. put i to pre nego što je stigao da otvori usta. Proveravali smo većinu običajnih kletvi, ali profesor Flitwick veruje da ova metla posjeduje čin izbacivanja. Reći ću ti kad završimo s proverom, a sada molim te prestani da me gnjaviš s time. Da stvari budu gore, Harryjeva antidementorska obuka nije napredovala ni približno dobro kako se nadao. Posle nekoliko časova bio je u stanju da stvori neodređenu srebrnastu senku svaki put kada bi mu se Bauk Dementor približio, ali je njegov patronus bio i suviše slabašan da bi odagnao Dementora. Jedino je treperio u vazduhu poput nekog poluprovidnog oblaka crpeći energiju Harryju koji se svim silama upinjao da ga zadrži.
Harry je bio ljut na sebe, osjećao se krivim zbog svoje potajne želje da ponovo čuje glasove svojih roditelja. "Očekuješ i suviše od sebe," reče profesor Lupin strogo tokom četvrte nedelje obuke. "Za 13-godišnjeg čarobnjaka čak i neodređeni patronus je veliki uspeh. Više ne padaš u nesvest, zar ne?" "Mislio sam da patronus može da savlade dementor ili nešto slično," reče Harry bezvoljno, "ili da učini da nestanu." "Pravi patronus to može," reče Lupin, "ali postigao si jako mnogo za sasvim kratko vreme. Ako se dementori pojave na sledećem meču kvidiča, bit ćeš u stanju da ih držiš na odstojanju dovoljno dugo da stigneš da se prizemljiš." "Rekli ste da je to teže izvesti ukoliko ih bude više," reče Harry. "Imam puno poverenja u tebe," reče Lupin smešeći se. "Evo, zaslužio si piće. Nešto iz tri metla, verovatno nisi nikad probao." Zatim izvadi dve bočice iz ruznog kočežića. "Krem pivo," uzviknu Harry ne razmišljajući. "Da, baš ga volim." Lupin podiže obrve sumnjičavo. "Ovaj, Ron i Hermiona su mi ga donosili iz Hogsmeade," smesta slaga Harry. "Vidim," reče Lupin još uvek ga sumnjičavo gledajući. "Pa, hajde da nazdravimo za Gryffindorsku pobedu nad Ravenclawom. Jeste da ja, kao nastavnik, ne bi trebalo da navijam," dodade brže bolje. Ispiše krem pivo u tišini dok Harry ne izusti nešto što ga je odavno mučilo. "Šta se krije ispod dementorove kapuljače?" Profesor Lupin zamišljeno spusti svoju bocu. "Jedini ljudi koji znaju nisu u prilici da nam to saopšte. Vidiš, dementor skida kapuljaču samo da bi upotrebio svoje poslednje najgore oružje." "Šta je to?" "To se zove dementorov poljubac," reče Lupin s malo izveštačenim smehom. "To dementori čine onima koje žele potpuno da unište. Mislim da ispod kapuljače postoje nekakva usta, pošto oni prislone svoje vilice na žrtvi na usta i isisaju mu dušu." Harry nehotice ispljune malo krem piva. "Šta, oni ubijaju?" "O ne," odgovori Lupin, "još gore. Možeš živeti bez duše ako mozak i srce i dalje rade. Ali više nemaš osjećaj kosi, nemaš uspomene, ništa. Nema šanse da se oporaviš. Samo da životariš, kao prazna školjka. A duša ti je nestala zauvek, izgubljena." Lupin ispi još malo krem piva, a onda dodade. "Ta sudbina čeka Siriusa Blacka. Jutro se pisalo u dnevnom proroku. Ministarstvo je dozvolilo dementorima da primene taj poljubac ako ga nađu." Harry sede zapanjen što nekome mogu da isisaju dušu preko usta, a onda pomisli na Blacka. "On to zaslužuje," reče iznenada. "Misliš?" upita Lupin. "Veruješ li da iko zaslužuje tako nešto?" "Da," reče Harry izazovno, "jer za neke stvari..." Želeo da Lupinu ispriča razgovor o Blacku koji je čuo u tri metle, o tome kako je Black izdao njegovu majku i oca, ali bi time otkrio da je išao u Hogsmeade krišom, a to se Lupinu ne bi baš dopalo. Zato ispi krem pivo, zahvali Lupinu i nas pusti u čionicu za istoriju magije. Harry napola zažali što je uopšte pitao šta se krije ispod dementorove kapuljače, pošto je odgovor bio tako užasavajući, pa je Harry ostao izgubljen u neprijatnim mislima o tome kako bi izgledalo da vam ispiju dušu da nalete glavom na profesorku McGonagall na polovini stepeništa. "Pazite kuda idete, Potteru." "Izvinite, profesorko." "Tražila sam te u Gryffindorskom dnevnom boravku." "Pa dobro, evo, učinili smo sve što smo mislili da treba i izgleda da je s metlom sve u redu. Imaš negde nekog zaista dobrog prijatelja, Potteru." Harry se prenerazi. Držala je u ruci vatrenu strelu koja je kao i uvek izgledala veličanstveno. "Mogu je zadržati?" reče Harry tihim glasom. "Ozbiljno?" "Ozbiljno." Profesorka McGonagall se nasmeši. "Usuđujem se da primetim da ćeš morati malo da je uigraš i osetiš pred subotnjeg meča, zar ne? I Potteru, pokušaj da pobediš, hoćeš li? Ili ćemo ispasti iz trke 8. godinu za redom, na što me je profesor Snape tako ljubazno podsjetio sinoć." Bez reči Harry ponese vatrenu strelu u stepenice ka Gryffindorskoj kuli. Kad je skretao iza ćoška, vide Rona kako juri kao bez daha prema njemu, smejući se od uva duva. "Dala ti je, sjajno. Čuj, mogu li ja jednom da isprobam, sutra?" "Da, šta god hoćeš," reče Harry srca radosnije nego što je bilo mesecima. "Znaš šta, mogli bismo da se pomirimo s Hermionom. Ona je samo želela da pomogne." "Dobro, u redu," reče Ron. "Ona je u dnevnom boravku, trenutno uči za promenu." Njih dvojica skrenuše u hodnik za Gryffindorsku kulu i ugledaše Nevila Longbottoma kako se previre sa Sir Cardoganom koji izgleda nije hteo da ga propusti. "Sve sam ih zapisao," kroz suze je govorio Nevil. "Samo mora da sam ih negdje ispustio." "Providna priča," vikao je Sir Cardogan. A onda, spazivši Harry i Rona,
Dobroveče, moji mladi momci, dođite, okujte ovog ludog dečka. Hoće silom da uđe ode s druge strane. O, zaveži, reče Ron u trenutku kad on i Harry stigoše do Nevila. Izgubio sam lozinke, reče im Nevil sav ojađen. Naterao sam ga da mi kaže koje će lozinke koristiti ove nedelje, pošto ih stalno menja, a sada ne znam gde sam ih zatorio. Odsbo Dickens, reče Harry sir Cadoganu, koji beše silno razočaran i nevoljno se povuče da bi ih propustio u dnevni boravak. Začu se iznenadi uzbuđeni žamor dok su se sve glave okretale ka njemu i već sledećeg trenutka Harry je bio okružen dečacima i devojčicama koji su se divili njegovoj vatrenoj streli. Odakle ti, Harry? Mogu li ja da je probam? Da li si već jakao, Harry? Ravenclaw nema šanse, svi jašu čistačice sedam. Mogu li samo da je pridržim, Harry? Posle 10 minuta tokom kojih je vatrena strela prelazila iz ruke u ruku i pošto su joj se divili svakog ugla, gužva se malo raščisti i Harry i Ron spaziše Hermionu, jedinu osobu koja nije pohrlila ka njima, kako pažljivo nagnuta nad svojim zadacima izbegava njihov pogled. Harry i Ron priđoše njenom stolu i ona ih najzad pogleda. Dobio sam je natrag, reče Harry smejući joj se i podužući vatrenu strelu. Vidiš, Hermiona, sve u redu s njom, dodade Ron. Pa, moglo i da ne bude, reče Hermiona. Mislim, sad bar znaš da je bezbedna. Da, pretpostavljam da si u pravu, reče Harry. Bolje da je odnesem gore. Ja ću je odneti, hitro dodade Ron. Moram da dam Skobersu njegov pacovski tonik. On uze vatrenu strelu i držeći je kao da je od stakla ponese ka stepeništu za dečačke ode. Mogu li da sednem onda? Upita Harry Hermionu. Pretpostavljam, reče Hermiona pomerajući gomilu pergamenata sa stolice. Harry pogleda po pretrpanom stolu i vide dugačak sastav iz aritmantije na kojem se još sjelo mastilo i još duži sastav iz proučavanja normalaca. Objasnite zašto normalcima treba elektricitet, kao i prevod runa oko kojeg je Hermiona upravo lupala glavu. Kako uspevaš da izađeš na kraj sa svom tom materijom? Upite Harry. O, pa znaš, mnogo radim, reče Hermiona. Izbliza Harry spazi da ona deluje umorno i iscrpljeno skoro kao lupin. Što ne odustaneš od par predmeta? Upite Harry dok je sklanjala knjige tražeći rečnik runa. Ne bih to mogla nipošto. Hermiona je bila preneražena. Aritmantija deluje užasno, reče Harry podižući vrlo komplikovanu brojčanu tabelu. O ne, baš je divna, reče Hermiona iskreno. To mi je omiljeni predmet, to je... Ali šta je to toliko divno u vezi aritmantije, Harry nikad nije otkrio. U tom trenutku začu se užasan brisak na stepeništu za dečake. U dnevnom boravku nasta tajac, svi su zurili skamenjeni ka ulazu. Zatim se začuše užurbani koraci, sve jači i jači. A onda se na vidiku pojavi Ron vukući za sobom krevetski čaša. Vidi! Urlao je probijajući se ka Hermioninom stolu. Pogledaj! Zaurla mašući je čašavom ispred lica. Rone, šta? Skobers, gledaj, Skobers! Hermiona poče da uzmiče pred Ronom skoro izbezumljena. Harry pogleda čašav koji je Ron držao. Na njemu je bilo nešto crveno. Nešto što je ličilo na krv. Urlao je Ron u srce sveopšte tišine i zapanjenosti. Nema ga više. A znaš li šta je bilo na podu? Ne, reče Hermiona drhtavim glasom. Ron baci nešto pravo na Hermionin prevod runa. Hermiona i Harry se nagnuše napred. Na vrhu čudnih, izuvijenih oblika ležalo je nekoliko dugih, ričkastih mačjih dlaka.